Gotovo da nema indiferentnih. Ili ga u potpunosti podržavaju i raduju se njegovom izlasku iz zatvora, ili ga časte svakojakim pogrdnim atributima i smatraju da je sve bila samo farsa i predstava za javnost. Prvenstveno, onu političku. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaši moji gost, glavni odgovorni urednik lista Informer, Dragan J. Vučićević. Gospodine Vučićeviću, dobar dan i vama dobrodošli. Bolje vas našao. Možda tom predstavljanju dodate osuđenik Dragan J. Vučićević. Šta god ko mislio, evo, apropo toga, baš zatale ste se javnost odlaskom u zatvor. Verujem da nisam pogrešio kada sam rekao da indiferentnih nema. Velika većina kolega zapravo podržava vaš izlazak na slobodu. Oni drugi kažu da je sve bilo samo farsa, predstava za javnost i to kako navode onu Vučićevu. Kako vi to vidite? Da, da. Dakle, vidim da sad po društvenim mrežama i po tim hejterskim medijima kažu, pokušavajući da nešto pljuju i da izmišljaju da je to sve bila nekakva predstava, pokažu, bio je u zatvoru samo dva i po dana. I to kažu ljudi koji u zatvoru nisu bili ni dva minuta, koji ne bi žrtvovali za svoje uverenja ili za svoje ideale, ako oni uopšte imaju ikakve uverenja, ikakve ideale, ikakve vrednosti, dakle, ne bi žrtvovali ni 100 dinara iz svog džepa. Ja sam, čini mi se, uspeo da dokažem da držim svoju reč. Oni su govorili, da vas podsjetim, Olivere, da nikakva presuda ne postoji. Pa su onda govorili da izmišljam, da lažem, da sam dobio poziv za zatvor. Pre samo nedelju dana su to govorili. Pa su govorili da nikada neću smeti da pređem prag zatvora. Pa na naslovnoj strani danas sa glavni naslov bio neće ući u zatvor, živi bili pa vidjeli. Jel' tako bilo? A onda kada su vidjeli da idem u zatvor, onda su počeli da izmišljaju da ne znam, raznorazne teorije zavere, najveće gluposti. Da, neće smeti da krenu u štrajk glađu. Pa sam ja i ušao u zatvor i krenuo u štrajk glađu, a onda su oni, dok sam ja tamo bio, prvo su bili zbunjeni nekoliko sati po ulasku, a onda su krenuli da lažu, to sam nakradno vidio kada sam jučer izašao iz zatvora, krenuli su da lažu da lažiram štrajk glađu. Da mi donose hranu iz nekog restorana, Sinđelić su pominjali, ne znam šta još. Da bi to tajno unose. Prethodno su planirali, pa sam ih ja pretekao kad sam saznao šta pričaju na kolegijumima. Napred su planirali da lažu kako ću ući na vrata centralnog zatvora, onda ću u Marici biti izvežen i sakriven u nekakvoj rezidenciji. Naravno da ništa od toga nije istina. Naravno da sam štrajkovo glađu. Kada ste u zatvoru, kada ste u instituciji zatvorenog tipa, kada ste u ćeliji, ne možete da lažirate štrajk glađu. Tačka. Možete da lažirate štrajk glađu ovako na slobodi, u civilstvu, po znacima navoda, kako da kažem. Kada ste u zatvoru, vi ste pod danonoćnim nadzorom i pod evidencijom. I tačno se evidentira šta vam unose u ćeliju i šta ste doneli sa sobom od kuće ako ste došli na odsluženje kazne i šta ste naručili iz kantine i šta ste uzeli ako ste uzeli na podeli obroka. Dakle, precizno se evidentira. Zatvorska uprava okružnog zatvora u Beogradu ili kako ga mi zovemo CZ-a, lekari koji su me pregledali tamo svih tri dana, pošto kad kažete da ste u štrajku glađu, lekari vas nekoliko puta dnevno pregledaju. Mere vas, mere vam pritisak. Oni mogu da potvrde svi da sam zaista štrajkovao glađu. I bio sam odlučan u tome. Ja nisam planirao da juče izađem iz zatvora. Moja žena je to, objasnio sam već, na svoju ruku uradila. Bio sam malo više ljut na nju. Posle sam razumeo, shvatio. Bila žena zabrinuta za moju sudbinu, pomislila da mi nije dobro, neko je valjda dojavio ili je i moj glas, kad smo razgovarali, imate onaj dozvoljeni telefonski razgovor iz zatvora, kada smo razgovarali, valjda je sučinio moj glas kao da mi nije dobro, upala ona u paniku, uspali i moji ovi stariji sinovi u paniku i onda su eto uspeli da advokata nekako primoraju da im da instrukcije za plaćanje, platili i ja izašao. I sad oni kažu, bila predstava. Ovi, opet kažem, koji nikada dva minuta nisu bili u zatvoru. A evo, ja ću navesti, dakle, nešto. Bavili su se, dakle, opozicijni mediji vašim slučajem prethodnih dana, ali nekako sve je kulminiralo, dostiglo neki prag histerije, ako smijem tako da se izrazim, juče i danas, dakle, posle izlaska iz zatvora. Evo, na primjer, naslovnica danasa je posvećena vašem slučaju i gosti emisije govore o tome. Ja ću citirati, evo, kaže ovako, komentari, na primjer, sada nema priliku da se žrtvuje za Vučića u zatvoru u koji se sam poslao. Ili, na primjer, cilj je da anestezirana i hipnotisana glasačka mašina Aleksandra Vučića ima za koga sa te strane da navija, a optužuje vas i da vređate koleginici i kolegi da su u stvari oni žrtve progona, a ne vi. Čak su vaš slučaj ironično uporedili sa slučajem Donalda Trumpa. I evo, to mi je bilo interesantno, pa ću kaže ovako. Trump je Srbine. Sad sa iskustvom D.J. Vučićevića američkom predsjedniku neće biti problem ni da zaglavi u zatvoru. Bratstvo opakih šarlatana.
Pa dobro, oni sa svim tim reakcijama govore sve sami o sebi. I ovi brojni koji od juče, od kad je izašao snimak gde moja supruga objašnjava da je platila i zašto je platila i kako je platila, od juče traju najstrašnije moguće uvrede i pretnje na njen račun, čak i na račun moje dece. Ne samo najstarijeg sina, nego ove male dece. Čak i na račun malog Stepe koga ste vidjeli, bebe od 8 meseci koga ste vidjeli u onom snimku. To oni su grozomorni likovi, ja ne mogu to više da izgovorim, ne mogu više, kako da vam kažem, ja ne znam koju bi reč upotrebio za njih. Kažu, jeste li prijavili te pretnje? Pa prijavit ću, morat ću. Prvo sam mislio da ih ignorišem, ali toliko su strašne te pretnje da ću prijaviti nadležnima i očekujem da neko odeljenje, kako se zove, za visokotehnološki kriminal utvrdi ko to preti. Jer to su zaista toliko monstruozne i opasne pretnje da prosto ne mogu da se ignorišu. Ali samo da se vratimo, ako dozvolite, na ovaj moj čin protesta. Ja sam odlaskom u zatvor zapravo, ja sam zaista bio odlučan da tamo ostanem svih šest meseci. Imate moj zatvorski karton gde su sa mnom razgovarali ti tamo vaspitači i načelnici straže i psiholozi i ne znam ko sve ne, gde piše datum izlaska 3. oktobar. Dakle, ja sam bio potpuno spreman da ostane tamo šest meseci. Ali zašto sam ja uopšte otišao u zatvor? Da bih ukazao javnosti na sumanutu praksu osuđivanja ljudi zbog izgovorene istine. Ja sam osuđen krivično zato što sam o Jugoslavu Ćosiću rekao istinu. Oni sada lažu, ti hejteri koje vi pominjete. Juče u onoj specijalnoj emisiji na televiziji N1, pa čak i u specijalnoj emisiji na javnom medijskom servisu RTS-u, brojni oni, da ih ne pominjem imena, lažu da sam osuđen za laži, za klevete, za neistine. Nije tačno. Osuđen sam za istinu koju je neki sudija protumačio i slobodnim sudijskim uverenjem u presudi okarakterisao kao uvredu. Osuđen sam za istinu, da ponovim peti put, za istinu. Zbog istine sam bio u zatvoru. E, da se to više nikad ne bi desilo i nikome ne bi desilo, ne samo meni ili ne samo mojim kolegama iz Informera, nego svim novinarima i svim građanima u Srbiji, to nikada ne bi desilo. Da neko zbog istine ide u zatvor, ja sam otišao u zatvor. I mislim da sam podigao svest ljudi o tome da taj problem treba da se reši. I mislim da sam... Potpisana je peticija, ako se ne varam. Da, kolege su utorak, ja mislim, moje kolege iz redakcije su utorak pokrenule peticiju, online peticiju na portalu koji se bavi tim peticijama. Dakle, sa naslovom da više nijedan novinar ne ode u zatvor. Dakle, prikupljamo podršku za našu inicijativu da se dekriminalizuje uvreda. Do trenutka ulaska u studio, rekli su mi kolege da su prikupljeno oko 40.000 potpisa. Očekuje se da će do ujutru biti prikupljeno oko 50.000 potpisa. To je ogroman broj. Za dva dana? Sutra će biti treći dan. Da, za dva dana. To je ogroman broj. Da bi ljudi razumeli, neke televizije ovde, neke hejterske televizije, kada su pokretale inicijativu peticiju da se potpisuje da one dobiju nacionalnu frekvenciju, uspevale su da skupe 2, 3, 4 hiljade potpisa. Dakle, činjenica da je našu peticiju potpisalo 40, a verovatno do ujutru i 50.000 ljudi govori o tome da smo uspeli da dignemo svest ljudi o tome da treba rešiti taj problem. Ali ako dozvolite samo dve rečenice. Dakle, ja sam... nisam uspeo nekoliko stvari kada je u pitanju ovaj moj protest. Nisam uspeo, a nadao sam se da je moguće da ujedinim novinarsku profesiju. Naprosto, kako bih vam rekao, novinarska profesija pokazuje se da u jedinstvenom smislu ne postoji. Sa ove druge strane medijsko-političke barikade koje su oni sami podigli, ne postoje profesionalci i kolege koji bi razmišljali o profesiji, nego postoje masno plaćeni mrzitelji, pljuvači, hejteri koje baš briga za bilo koju činjenicu. Baš ih briga i za njihov interes. Dakle, izvinite, ako je to što sam ja Jugoslavu Ćosiću napisao da je šiptarski plaćenik vredno šest meseci zatvora, a na to sam osuđen, koliko godina ili koliko silnih hiljada meseci, stotina meseci zatvora treba da dobije neko ko u kameru psuje predsjedniku ove države majku? Ili koji na najstrašniji način vređa sve ljude koji se s njima politički ne slažu. Mnogo, mnogo gore od šiptarskih plaćenih, što sam ja u sudu dokazao kao činjenicu i kao istinu, a ne nikakvu uvredu. Da, bile su dakle, kretnje... ako krenemo, pa setite se samo Vidojkovića koji, evo, ovih dana se vrti, mislim da sam vidio i kod vas na televiziji taj jedan spot, klip, lepo izmontiran, gde se vidi kako oni vređaju i kako oni zamisljuju novinarstvo. Gde oni kažu predsjedniku Vučiću da je ludak, da je manijak, da psuju mu majku, sve u kameru i nikom ništa. Zamislite da neko njih tuži.
Zamislite da neko protiv njih podnese krivičnu prijavu. Da li bi onda rekli bravo i treba taj neko da ide u zatvor? Pa ne bi. Da, ali oni tvrde da ne lažu, dakle, da ne šire klevete. E, dobro ste mi dali šlagvort. Da nikoga ne vređaju. Dakle, predsjednik Aleksandar Vučić, nikoga od njih, i ne samo on, nego niko iz vladajuće koalicije, koliko ja znam, ne tuži te takozvane nezavisne, profesionalne, kako oni same sebe nazovu, daleko su od profesionalnih medija. Dakle, ne tuži niko te hejtere, ni za jednu uvredu, ni za jednu laž. Upravo zato što da im se ne bi dalo argument da eto njih neko pritiska. I sad pazite, da ih Vučić recimo tuži, da podnosi krivične prijeve protiv njih, on bi bio diktator, zločinac, morao bi da odgovara, vršio bi pritisak na medije, bio bi najgori, jel tako? Ušao bi u sve izveštaje i tako dalje. Ali pošto Vučić ih ne tuži i ne podnosi krivične prijeve protiv njih, onda oni, juče sam gledao i nisam mogao da verujem, onda oni valjda u Danas, u N1, gde sam to video, više ne znam, ni sam na nekom portalu sam pročitao, gde kažu to što nas oni ne tuže, znači da mi govorimo samo istinu. Ne mogu da nas tuže jer mi ništa nismo slagali. Halo, ljudi, pa svaki dan lažete. Svaki dan lažete, ali to vam je ta strašna zamjena teza. Gde sve ono što su sami sebi dozvolili, nama, svima drugima su zabranili. Dakle, oni prave takvu medijsko-političku atmosferu gde njima niko na senku ne sme da stane. A svi oni koji se politički ne slažu sa njima imaju da idu u zatvor, imaju da budu najstrašnije žigosani kao najgori kriminalci zbog izrečene misli. Evo samo da pokažem vašim gledalcima da bi razumeli, pošto jedna od strašnih laži koje oni plasiraju u svojim medijima je da sam ja osuđen, da nisam osuđen krivično i da sam sam odlučio da idem u zatvor. I da, eto, ja sam sam, kako ste vi rekli tu, sam sam sebe osudio ili sam sam sebe poslao u zatvor. Pogledajte ovo, molim vas. Evo, ako može vaš kamerman da snimi, čini mi se da bi bilo značajno. Ovo je otpusna lista, juče sam je dobio kada sam otpušten iz zatvora. Dakle, otpušna lista gde piše da sam krivično osuđen, gde piše da sam, za koje sam krivično delo osuđen i što je najvažnije, izvinite, evo pročitat ću vam, po izlasku iz zatvora, osuđenik je dužan da se u roku od 3 dana javi nadležnom MUP-u po mestu prebivališta. Da bih bio uveden u krivično kaznenu evidenciju, da bi me policija na opštini u kojoj ja živim vodila u evidenciji kriminalaca. Razumete li? Dakle, ovo vam je dokaz. Ali to ima posledice. Dakle, tako je, to ima posledice. Ja ne mogu nikad ništa da radim u javnoj ili državnoj službi, što meni ne pada na pamet, naravno. Ali recimo i moja deca, ako bi poželjela da se zaposla u nekoj javnoj službi ili u nekoj policiji ili u nekoj bezbednostnoj agenciji, ne bi mogle da se zaposle. Ne bi mogle da upišu nikakve takve škole upravo zato što im je otac kriminalac. A kako sam ja to kriminalac? Tako što sam Jugoslavu rekao da je šiptarski plaćenik, što sam dokazao kao istinu. Tako što sam Žaklini napisao da je na Twitteru da je debilica i tako što sam onom ludaku iz Dveri rekao da je ludak. A taj ludak je, da vas podsjetim, napisao na Facebooku da treba silovati žene i ćerke svih uticajnih SNS lica širom Srbije. I kad onda sileđi verbalnom silovatelju, potencijalno manijaku, kažete da je ludak i da treba se leći ili da odgovara, on vas tuži zato što ste rekli da ste ludak i vi izgubite na sud. Ja izgubim na sud. Ja sam sad krivično osuđen, do duše prvostepeno i po toj tužbi. Vidite, tu presudu ako dobijem pravosnažnu, neće me niko na svetu sprečiti da odem i da odrobijam svaki dan takve presude. Jer vidite, to nije nepravda. To je užasna ober nepravda. Ne znam kako bih to nazvao. Dakle, neko pozove na silovanje vaše žene, vaše ćerke. Vi mu odgovorite. Čak sam mu i pristojno odgovorio. I onda mene sud osudi zbog tog mog odgovora. Što sam mu rekao da je ludak i da je bolestan. A šta da kažete čoveku koji bi da siluje vašu ćerku i vašu ženu? Da mu kažete, hvala lepo gospodine. Nastavite samo tako. Šta da mu kažete? Pa to je u neka druga vremena bilo za ozbiljne batine, a sad je došlo neko vreme da čak ne smete ni da odgovorite. Izvinite, a kako, ako je sve to krivično delo, kako kažu neke sudije, po slobodnom sudijskom, a ja bih rekao slobodno sudijskom političkom uverenju, ako je sve ovo krivično delo, kako nije krivično delo kad Vidojković psuje majku predsjedniku? Kako nije krivično delo kad oni najstrašnije vređaju i predsjednika i njegovog brata i njegovog sina i sve ljude iz vrha SNS-a i sve ljude koji imaju bilo kakve veze sa državom? Sve nas, novinare, koji ne mislimo kao oni. A kako gledate na taj odnos? Pa sinoć u specijalnoj emisiji, tamo neke kolege, po znacima navoda,
sede u specijalnoj emisiji DN1 i kažu za mene, evo upisao sam da ne zaboravim, medijski grbavac, zamislite. Pa kažu da sam, da ja ne govorim, nego da mi iz usta izlazi izmet. Pa kažu da sam krezuba budala koje bi trebalo zabraniti da se pojavljuje bilo gde u medijima. Pa čekajte, jesu li to uvrede? Naravno, meni ne pada na pamet da njih krivično... Upravo sam hteo da vas pitam, da, hoćete li... Neću, hoćete li... jer bih onda bio isti kao i oni. Ali samo pokazujem koliko je besmisleno sve to. Čekajte, vi mene optužujete da nekoga vređam, tako što govorim istinu. A optužujete mene tako što mene najstrašnije vređate. I ne samo mene, nego i moju suprugu koja je valjda kriva samo zato što mi je žena i mog najstarijeg sina koji nikome... na senku nije stao, nego je kriv valjda samo zato što se preziva Vučićević. To su neverovatne stvari. To su neverovatne stvari koje smo mi prinuđeni da ćutimo i da trpimo, ali ja nekako ne mogu protiv toga više, ne mogu više ćutke da prelazim preko toga. A ne pristajem na to nepravo. A kako gledate na podršku među kolegama, kad to kaže, mislim, prevashodno na udruženje? Evo, vi ste spomenuli, dakle, da raznorazne uvrede, pa i na račun predsjednika, bilo je pretnji smrću, a vidim da postoji zahtev, dakle, i udruženja novinara Srbije i sindikata da se izvesni Zlatanović pusti na slobodu zato što se deklarisao kao novinar. Da, vidite. S druge strane, nije bilo reakcije u vašem slučaju. Uns i nuns stoje na stanovištu da je gospodin Zlatanović novinar za koga oni treba da se bore, a čovjek je pozvao na rušenje ustavnog poretka, pozvao na ubistvo predsjednika države, da vas podsjetim, taj njegov medij koji on uređuje, pronosi najgore i najstrašnije laži, pozivaju ljude da se slučajno ne vakcinišu, na primjer, u vreme koronavirusa i tako dalje. Sve to ostavljam po strani. Nek nadležni odluče kako misle da treba da odluče. Ali uns i nuns se zalažu za njega i traže, štite njega, tog i takvog gospodina Zlatanovića, a uns i nuns kažu za mene da nisam novinar. Juče onaj Rujević iz Deutsche Wellea, nemački novinar u Srbiji, srpski novinar u Nemačkoj, ne znam kako se to zove, dakle, kaže, odlično je, govoreći u specijalnoj emisiji na RTS-u, kaže, odlično je, podržava on to što uns i nuns nisu uzeli mene i Informer u bilo kakvu zaštitu, jer zašto? Zato što smo mi ne novinari, a oni su novinari. Aha, mi smo ne novinari. Ja sam ne novinar, a novinar je, na primjer, Sloba Georgijev. Ja sam ne novinar što pravim najčitanije, najtiražnije novine u Srbiji, a Sloba Georgijev, koji pravi ubedljivo najmanje gledani televizijski program u Srbiji, on je novinar. Je li tako? Ne novinari smo mi koji objavljujemo istinu i činjenice i na najprofesionalniji mogući način se bavimo novinarstvom, a novinari su, mi smo dakle ne novinari, a novinari su oni koji ništa drugo ne rade nego što lažu, mrze i otvoreno hajkaju i vređaju. Da vas podsjetim, 10 godina oni ništa drugo i ne rade osim što lažu. Još od poplava u Obrenovcu, kada su lagali da 1000 leševa pluta Obrenovcem, da se neki mrtvi ljudi spaljuju visokim pećima koje i ne postoje. Sve su lagali. Preko miliona afera Jovanjice, godinama lažu o Jovanjici. Na kraju pravosnažno presuđeni da su svi lažovi i nikom ništa, nastavljaju da lažu. Da vas ne podsjećam na Morović, ne znam kakve sve strašne laže. I šta? Pa ništa, oni nastavljaju da lažu. I onda su oni novinari, a mi smo ne novinari. Pa izvinite, kako to? Vidojković im je novinar. I uns i nuns se brinu i za gospodina Vidojkovića, koji psuje u kameru predsjedniku majku, koji najstrašnije vređa sve one sa kojima se politički ne slaže. Da ne pominjem sebe, ali i druge novinare. I druge, kako da kažem, sve druge sa svih medija. To su najstrašnije psovke i laži koje ja nikad u životu nisam izgovorio, čak ni privatno. I on je novinar i za njega uns i nus se bore, a mi smo ne novinari. A kako smo mi to ne novinari? Tako što je to odlučio, što je lepo u toj emisiji na RTS-u rekao Filip Rodić, hvala mu na tome. A ko je to vrhovno božanstvo u srpskom novinarstvu ili u srpskoj javnosti koji može da odredi ko je novinar, a ko je ne novinar? A ko ste vi, gospodo, da određujete meni da li sam ja novinar i da li, da vi jeste novinar, a da ja nisam novinar? Ko je to vrhovni autoritet koji opredeljuje ko jeste, a ko nije nešto? Ko jeste novinar, a ko nije novinar? Je li to Sloba Georgijev? Pa čime se on to kvalifikovao? Je li to Bodrožić? Šta je to on u životu novinarski napravio? Koja je novina osim tih nekih kikinskih koje nikad nisu imali nikakav tiraž? Izvinite, ja napravio za 50 godina života, evo napunit ću Bože zdravlja u oktobru 50 godina, ja napravio iz početka
4 najtiražije dnevne novine u Srbiji. Verovatno zato što ništa ne znam. Ja napravio od 2012. do danas ubedljivo najčitanije, najtiražnije, najprodavanije dnevne novine u Srbiji. Verovatno zato što nisam novinar, a oni su novinari. I oni određuju ko jeste, ko nije novinar i ko ima pravo na zaštitu, a ko nema pravo na zaštitu. O čemu vi pričate? Kakvo je to licemerje? Užasno licemerje. U vašu odbranu zaštitu stao i predsednik Srbije. Sad njemu se iznova spočitava da guši slobodu medija. Posle javne podrške koje vam je dao, rečeno je da je još jednom napao sudije i takozvane slobodne medije u Srbiji. Pažljivo sam gledao, bio sam u zatvoru kada pažljivo sam gledao, dakle, intervju predsednika iz Verone, jel tako? I nisam primetio da je bilo kog sudiju, apsolutno nije pomenuo ime bilo kog sudije. Nije pomenuo čak ni sud. Ni naziv suda koji me osudio. Dakle, apsolutno se nije mešao u bilo kakvo pravosuđe i na bilo koji način nije vršio pritisak na pravosuđe. Naprotiv, on je rekao šta misli o ovom slučaju, šta misli o ovoj mojoj borbi. I hvala mu na tome. I rekao bih da je predsednik Vučić i ovoga puta pokazao ne samo da je državnik, nego da je veliki čovek i iskren prijatelj. I hvala predsedniku Vučiću, mi smo prijatelji decenijama mnogo pre nego što je on postao predsednik i mnogo pre nego što sam ja postao nekakav glavni urednik ili vlasnik najtiražnijih novina. Hvala mu što je još jedan put pokazao da je čovek i da je veliki čovek i da je iskren prijatelj. Ali ovi što sad optužuju Vučića da vrši pritisak na njih, ja bih samo pitao, izvinite, kako to vrši pritisak na vas? Pokažite jednu tužbu koju je podneo protiv vas. A zaslužili ste na stotine tužbi. Pokažite da li je iko od vas dobio poziv za zatvor, a ja sam ga dobio i otišao sam u zatvor. Pokažite da li je iko od vas dobio ovakav otpust iz zatvora, kao što sam ja dobio, pa da morate da odete u lokalnu policijsku stanicu, se prijavite kao kriminalac. Ima li to iko od vas? Iko od vas velikih žrtava režima? Što reče Vlada Đukanović, negde strašna ova Vučićeva diktatura. Nadrlja smo samo mi, Vučićevi prijatelji i mi koji podržavamo Vučićevu politiku. Toliko je strašna ta Vučićeva diktatura, po znacima navoda, i ne može se trpeti da niko od njih nije dobio ni jednu tužbu, ni jednu prijavu. A i kada neko slučajno negde pomene da bi možda mogao da ih tuži, cvile, skiče i kukaju do Brisela. I odmah prave hajku, neko je protiv njih. Ljudi, to nije normalno. Jeste videli na mojoj konferenciji za štampu prošle nedelje, u petak je bila, gde ja govorim o svemu ovome, a dođe novinar sa N1 i kaže da li je ovo priprema našeg progona, hoće li nas da love po ulicama, hoće li nas da hapse? Ko bre? Da, provlačilo se. Ko vas lovi po ulicama i ko vas hapsi i ko vas optužuje? Pa zato što oni sad pokušavaju, shvatili su da je puklo celoj naciji pred očima njihovo strašno licemerje. Da se razdanilo i konačno videlo i da je ovaj sneg koji je pao prethodnih dana odličan bio, jer se svakoj zverci sada vidi trag, znate? Dakle, sada se jasno vidi da oni lažu da su žrtve. I da ako postoje nekakve novinarske žrtve pravosudnog sistema danas u Srbiji, onda smo to mi, onda sam to ne samo ja, nego mi, novinari takozvanih, oni kako nas oni zovu, prorežimskih, a ja kažem prodržavnih medija. Dakle, mi koji imamo uređivačku politiku koja nije ista kao ona, kao njihova, mi koji se usuđujemo da mislimo svojom glavom, ako je neko žrtva pravosudnog sistema i pravosudne vlasti u Srbiji, mi smo, oni nisu, oni nemaju ni jednu presudu krivičnu, ili ja ne znam za nju. Oni nemaju sasvim sigurno ni jedan poziv da bilo ko od njih ode u zatvor. Znate, a opet vam kažem, ja se ovim što sam otišao u zatvor i ovim mojom borbom protiv ne samo protiv zakonskog određenja uvrede kao krivičnog dela, nego protiv nakaradne i sumanute sudske prakse, ne borim samo za sebe. Ja ću vam reći da u ovom trenutku javilo mi se i pre odlaska u zatvora i juče mi se javilo nekoliko kolega dopisnika iz unutrašnjosti, iz Čačka, iz Niša, iz Novog Sada, iz još nekoliko gradova, sada ne mogu da se setim, koji imaju ozbiljan problem. Imaju ozbiljan problem. Osuđeni su također krivično kao ja po tužbama nekih lokalnih moćnika. I jedan je dobio kaznu 200.000, drugi 150.000, treći dve kazne kad se saberu 400.000. Ti ljudi nemaju to odakle da plate. Oni prosto nemaju odakle to da plate. Oni će morati da odu u zatvor jer nemaju da plate. Jer to je demokratija. Dakle, ja se ne borim ovde samo za sebe i samo za Informer i samo za, kako bih rekao, za moje zaposlene ili samo za moju decu. Ja se borim, čini mi se, za sve novinare i za sve građane. Ovo je mnogo važno da izguramo svi kao društvo. A hejteri neka rade svoju ono što rade. Sa njima ne možete drugačije. Jer za njih činjenice ne važe, za njih istine ne važe. U redu, stigli smo do kraja razgovora. Hvala vam, gospodine Vučićeviću. Hvala vam. Hvala.
Bio ovo Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.